U politici imate ljude koji su tu zbog politike, koji razumeju politiku, koji razumeju programe stranaka i bore se za te programe. A imate ljude koji su politički džuboks. Ubacite im pare i oni pevati koji god hoćete pesmu. I kogod dođe i ubaci pare, oni će pevati tu pesmu, potpuno nevažno da li je pesma potpuno suprotna od one koja je pevala pre toga. Pa tako, jedan dan možete da pevate da ste protiv ulaska u Evropsku uniju, onda sutra da nuđete u stranku koja je eurofanatična. Mi želimo da srušimo Vučićevu vlast uz pomoć naroda. Danas je Banat došao da kaže šta hoće i koga hoće. Banat hoće Vučića i pogledajte sliku! Kaže ona naša poslovica, narod ne kara majka sina što se kocka, nego što se vadi.